8 sati i 10 minuta, dobro jutro, želimo svima koji su sada u ovom času sa nama. Već za 50 minuta krenut će sednica Skupštine grada Niša, konstitutivna, već za nešto više od pola sata čućemo i moju koleginicu Anu Stevanović, šta ima da nam kaže, šta ona sada trenutno saznaje na terenu i kad je reč o nekim personalnim rešenjima, da čujemo još jednom potvrdu ili neke detalje iz oficirskog doma gde će biti održana konstitutivna sednica Skupštine grada Niša. Ostanite i posle jutarnjeg programa sa nama, jer na našem kanalu možete da sva dešavanja u Skupštini grada Niša uživo pratite. Dobro večer želimo onima koji gledaju reprizu i da se osvrnemo na jučerašnje događaje. Juče je Preobraženje Gospodnje, narodni praznik, kaže, komentarišemo juče, sve što nije trebalo se uradi, uradilo se. Dakle, kažu narodni običaj, ne valja, kaže, na Preobraženje, ići u kafanu, jer ćeš čitave godine onako mnogo više vremena nego pre provoditi u kafani. Ja kojim slučajem ispratim jedan događaj baš u restoranu. Kaže, nije dobro spavati ili odremati na Preobraženje, jer ćeš posle Preobraženja do sledećeg, kaže, često i kad ne treba dremuckati i spavati. Dakle, puno je tih narodnih običaja vezanih za te praznike. Naravno da su to običaje i naravno da je to nešto lepo u našem folkloru. Život savremeni je nešto potpuno drugo, tako da lepo je zadržati to kao folklor i lepo je obeležavati slave. Društvo za negovanje tradicija Palula i ulepšavanje tradicije Palula Sokak. Dan ranije, 18. imali su radnu akciju na Svetonikolskoj česmi. Odite tamo da vidite. Pre godinu i po dana to je izgledalo strašno. Sada već park. Jedna fenomenalna oaza mira. Juče su u Svetonikolskoj crkvi obeležili i svoju slavu Preobraženje Gospodnje. Evo priča o Sokaku, a stigao nam je Vladislav Cevnić iz planinarskog društva Mosor i vrlo brzo čućemo priču o tome šta i gde za vikend, kako izgleda rekreacija u doba korone i sve to, pre toga Sokak. Nakon uređenja Svetonikolske česme i Palilulskog teferića, na red je došao mini amfiteatar. Udruženje Sokak je sa javno-komunalnim preduzećem Medijana postavilo prvi deo amfija, a za desetak dana biće izgrađen i drugi deo. Nekim svojim aktivizmom i zahvaljujući dobrim ljudima, inicijativi komšije, inicijativi nekih ljudi koji imaju neku dobru ideju, mi to radimo i eto, ovo je danas povod da, eto, na Svetonikolskoj česmi obeležimo, obzirom da znamo kakva je situacija sa COVID-om i ta naša slava, neka ovo bude poklon našim građanima, Palilulcima za Sveto Preobraženje. Dodaje da akcijom nisu opteretili ni gradski, ni opštinski budžet. Za uređenje su koristili sve što su drugi odbacili, od starih železničkih pragova do behaton ploča, starih žardinjera. Zamisao je da mesto oko Svetonikolske česme i amfiteatar služe za organizaciju kulturnih događaja, ali i za opuštanje i odmor. Tako smo dobili i preporuku najmlađih meštana da se naprave neke izložbe malih, sitnih, kućnih ljubimaca i tako da ideje već postoje u najavi, tako da ćemo polako da se širi. I priliku da sednete uveče u večernjim satima, to je jako lepo opušteno. Mi se iz komšiluka tu malo skupimo, prozborimo koju reč, popijemo neku kafu. Pre par meseci smo imali ovde jedno predivno dešavanje Zanu Zamfirovu u izvođenju Teatra mladih, odnosno treće polovine, Rikije i Ivane Nedović. Mislim da ćemo sa ovim prostorom da oplemenimo malo neki palilulski kod kada je u pitanju i taj to umetničko prisustvo. Udruženje za očuvanje tradicije i ulepšavanje Palilule Sokak prošle godine prvi put je proslavilo svoju slavu Preobraženje Gospodnje. Udruženje pokuplja palilulce koji neguju duh starog Niša i koji u sklopu svojih mogućnosti pomažu građanima. Broj slučajeva koronavirusa u svetu je u porastu. Zbog toga je važno da poštujemo preporuke lekara i nosimo maske u zatvorenom prostoru. U tržnim centrima, prodavnicama, u apotekama, u javnom prevozu, na svakom mestu bez izuzetka. Tako štitimo sebe i druge. Održavajmo međusobnu razdaljinu. Uzdržavajmo se od našeg tradicionalnog pozdravljanja. Ne smemo da zaboravimo na higijenu. Važno je da što češće peremo ruke. Moramo biti odgovorni i voditi računa o sebi. Ako ne brinemo o sebi, dovodimo i sebe, ali i sve oko nas u opasnost.
naši novi engobirani crepovi u bojama prirode. Mladost, kruna svake kuće. Poklon voucheri za vedne kupce. Kupiš za 3000, dobiješ još 1000. Kupiš za 6, dobiješ još 2. A za račun od 10 i više hiljada, čak 3000 dinara dodatne kupovine. Posuđe Metalac, proizvodi Sigma i granite su dopre. Samo u julu uz poklon voucher. Pravac Metalac. Osetite duh starog Niša. Posetite mesto gde stoji vreme. Dušanov konak u Dušanovoj ulici u Nišu. Nezaboravni doživljaj niškog meraka upotpuniće tradicionalni specijaliteti nacionalne kuhinje. Uz bogat izbor pića i mezetluka izdvajamo planinski ovči i kravlji sir, moravsku šopsku i vitaminsku salatu, hladno predjelo specijal, Dušanovo meze, broju sa kiselim mlekom, sukanu pitu, pikant pogaču. Iz bogate ponude specijaliteta u Dušanovom konaku izdvajamo dimljene butkice, sarmice u vinovom listu, tavčena gravče sa domaćom kobasicom, teletinu ispod sača, teleće repove, bogat izbor jela sa roštilja, naravno da se podrazumeva. I uvek su tu prasetina i jagnjetina na ražnju, da doživljaj bude kompletan. Etno kafana Dušanov konak spremna je u samom restoranu da primi 80 gostiju. Idealna je za organizovanje porodičnih veselja i svetkovina, poslovnih ručkova, matorskih proslava, punoletstava. Ali to nije sve. Neka jedno od 100 mesta bude vaše u prekrasnoj bašti restorana sa fontanom i puno zelenila. Etno kafana Dušanov konak. Ulica Cara Dušana 124. Rezervacije na telefon 060 70 40 433. Dobrodošli. Šta svi najviše volimo kod Monopola? Bezobrazno bogaćenje. Porodice vole da se nadmeću. Sada uz nove figurice. Hasbro, društvene igre, novi Riziko i Monopol Dexico. Pridruži se, jer je Alfa Beka univerzitet uvek prvi. Udobne i mekane za vrtićka otvorene patoflice, patoflice. Pusti korak ili dva, kreni sad od Dexica. Pa patoflice, patoflice. Tamo gde su patoflice, Dexico Kids. Energetski blokovi mladost, brza gradnja, uštede energije trajna, vredni i bezbedni objekti. Vrednost zgrade je ispod fasade. Energetski blokovi mladost. Dobro jutro, dobar dan za one rano ranioce, važi dobar dan. Dobro večer ukoliko gledate reprizu. Svakako dobro ste došli jer će nam jedan od najaktivnijih, najbolji, to je vrlo teško odrediti ko je najbolji, koji su parametri da budeš najbolji, ali svakako jedan od najuspešnijih niških planinara naš gost, Vladislav Cenić, Planinarsko-alpinistički klub Mosor. Dobro jutro, Vladislave Ceniću, kako smo? Dobro jutro. Od ove godine Planinarsko-sportski klub Mosor. Imali smo skupštinu i promenili ime kluba, tako da smo od sada Planinarsko-sportski klub Mosor. Bito da je Mosor ostao. Tako je. Tako, ne mogu da vas pratim ja u stopu. Ali pratim fotografije i snimke i vaše kluba, ali i pojedinačno. I ovo doba korone, boga mi, za planinare bio je jako veliki izazov. I čini mi se da ste svaki trenutak koristili za odlazak do neke planinske lepotice. Kažu, ova godina upravo zbog ovih kiša i nije bilo tako loša za planinare. Sve to pričamo, prvo da čujemo šta ste radili, kako je izgledalo planinarenje u doba korone. Sve sa ciljem da ljudima za naredni vikend predložimo nešto lepo i zanimljivo na jugu i jugoistoku Srbije, nas čeka konačno bez kiše vikend. Tako je, Žiko, ova godina je malo specifična za sve, pa tako i za nas. Ova
bolest, ova korona nas je zadesila, pa smo morali u hodu da se prilagođavamo ovim novim uslovima. Pa tako i sva sportska dešavanja, a između ostalog i planinarstvo, planinarenje pretrpelo izvesne promene. Morali smo da poštujemo mere svih nadležnih institucija, kriznog štaba, svih koji su nešto imali da kažu, jer mi naravno stručnjaci nismo. A koje su to, molim te, Ceniću, mere za planinare kada vidite na razdaljini od 5 metara jedan iza drugog, kada ste na 1000 metara gde duva planinski vetar, mislim... Žiko, to nije... Ili ima i tu nekih uslova koji mora ispuniti? Stvarno, to nije pitanje za nas, pitanje je za Ministarstvo omladine i sporta, za krizni štab, jer dosta imamo pitanja, dobijamo od svih naših članova, od rekreativaca. Svi ljudi imaju isti taj stav koji si pomenuo, da mi u principu nikakve, ne kršimo nikakve odredbe, da je planinarstvo jednostavno... Mi planinarstvom samo možemo da ojačamo naš imunni sistem, nikako da ga razgradimo i da je po našem mišljenju planinarstvo preporuka da što bolje izađemo iz ovoga, a ne da nam se brane i da nam se ograničavaju neke naše aktivnosti. Jao, kako izgleda sad Instagram profili, Facebook profili. Čini se, tek sada imamo priliku da vidimo... Sa kakvim prirodnim lepotama se mi suočavamo ovde na jugu i jugoistoku Srbije? Mnogo toga neotkrivenog. Druga stvar, gledamo Nišavu. Sišli smo kod Isa na Nišavu. Sićevo, Ostrovica, Prosek, lepota Božja. Čini se nikad više ljudi. Jeste, nikad više ljudi nije bilo na planinama, generalno Srbije. Planinari su znali za sve te lokacije, ali jednostavno se sada otkrivaju za sve druge. E sada, to nosi i neke druge probleme sa kojima se svakog vikenda susrećemo. Zaista, naši ljudi gde god da odu prave neke, da kažem, ostavljaju đubre za sobom i ne ponašaju se u skladu sa planinarskim kodeksima da svoje đubre moraju da vrate nazad, da se kreću bezbedno, da se kreću pešačkim stazama. Tako da imamo dosta tih problema ovih dana. Koliko se radujemo kada vidimo toliko ljudi na planinama, zaista imamo i tih ozbiljnih problema, jer gotovo svakodnevno, svakog vikenda Gorska služba spasavanja Srbije ima dosta posla. E, to je baš žalostno. Ljudi se kreću bez vodiča, kreću se sami, odaberu neku lokaciju, odlaze. Da, bilo je nekoliko akcija Gorske službe spasavanja. Tako je, odlaze na nepoznat teren, vide lokaciju, vide slike na Instagramu, Facebooku, upute se tamo, međutim dođe do problema i onda mora da reaguje Gorska služba spasavanja. Ajmo, jedan od najproblematičnije situacije, to je Vidikovac iznad Zavojskog jezera, je li tako? Da. Gde su se, ne jedan, dva, nego desetak njih se izgubilo tokom ovog leta, odlazak do tog Vidikovca. Nije samo taj Vidikovac. Iznad Paklešnice. Da, svuda, ali zaista svuda, po celoj Srbiji. To je nama blizu tu, pa nam je poznato. Inače, sami ste videli šta se desilo sa supovima na Uvcu i takve stvari. Znači, ne bih ni da pominjem. Zaista nas žalosti takva jedna situacija. Ali stvarno, ti upališ helikopter. Postoji zabrana, postoje neka uputstva. Bahato. Tako je. Bahato, nema. Ali ono što mi možemo kao pojedinci, kao planinari... Dva su spasili, dva su spasili. Da, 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 dva su, to su izveštaj iz novinara. Da, i kako, ali ko zna kako je pravo stanje, mislim, realno. Dobro. Ono što mi možemo kao planinari, kao pojedinci, da utičemo na svest građana. Kada odete u prirodu, kada odete na planinu, kada odete nekom pešačkom stazom na neki vrh, molim vas, zaista ponašajte se kao da ste u svojoj kući. Nemojte da zagađujete prirodu, nemojte da radite stvari koje nisu na mestu. Jednostavno, nikako ne možemo da razumemo kada vi... Razumem ja sve i mlade i da oni su željni provoda, željni tih selfija. Najviše ljudi strada
prilikom pokušaja pravljanja nekog selfija i što bolje pozicije na nekoj steni, tako, to je neoprezno, nemaju adekvatnu opremu, obično su u patikama klizavim, plitkim i tako da su, mislim, opasnosti na svakom mestu. Dakle, ali molim vas, znači samo... Odlične savete, Vlado, smo čuli, izvini, posjećujemo destinacije. Moram jednu rekapitulaciju onako. Dakle, lepo je i treba izaći iz kuće, treba boraviti u prirodi, kao što bi sada to bio slučaj. Mi u Nišu imamo mogućnosti da biramo, o tome ćemo nešto kasnije, ali treba se pridržavati postojećih planinarskih staza. Planinarski klubovi iz Niša obeležili su većinu staza oko Niša i treba se držati, ono, zna se, crveni kružić, bela tačkica, pratimo to, hvala Bogu, toga ima, držimo se toga, nema eksperimenata, kroz šumu možemo da prođemo po toj stazi, iznad šume, očas posla, možemo da se izgubimo. Takođe, što se tiče oblačenja, kao što je rekao Vladislav Cenić, moramo da vodimo računa tu da bude neki šuškavac i adekvatna obuća, što je jako bitno. I šta još? Evo, pazite, ako individualno krećemo izvan planinarskog društva. Na planini su vremenske prilike se menjaju iz časa u čas. Znači, ako vi vidite da je to sunce neko ujutru, pa vi krenete u 10-11 probate da odete na trem, to se u pola sata se promeni vreme i na tremu vas dočeka nevreme koje vi ne vidite odavde iz grada. Znači, morate da krenete ranije, morate da imate adekvatnu opremu. I ono što sam malo prezaustio da kažem, što je najveći problem, nikako ne razumemo da mladi ljudi ponesu, naravno, tu bude i alkohola, bude i sokova, bude svašta nešto, ali ako neko ponese 2 litra ono pivo, ponese ga, nije mu teško da ga iznese na vrh, ali mu je teško da tu flašu praznu vrati dole. To nikako nije jasno. Ne, ali samo i gdje poneseš pivo na plajenu. Molim vas. Valjda, Vladislavice, pa znate kako mi to radimo. Znači, izađeš na plajenu, vratiš se sa planine, sedneš, ponosan si, srećan, pun samopouzdanje jer si osvojio vrh. Pa normalna, deo je naše tradicije da nazdravimo jedni drugima posle uspešno obavljenog posla. Ali kad ideš u ekspediciju, to je potpuno drugačija priča. Da, ekspedite su nešto drugo, ali obična šetnja na planini, molim vas, znači vratite... Vrati flašu od bombe. Tu postoji još jedna greška koju rade ne iz loše namere. Postavljaju se kante za smeće na planini. To je strahovita greška. Greška? Ko će da praznite kante? Tako, niko ne praznite kante, a ljudi vide i misle da ih neko prazni i stave kantu, onda tu dođu ptice, raznesu, psi, raznesu to, to se razbaca, to se napuni, niko to ne prazni. To svakodnevno vidimo na Kamenjičkom visu. Znači, onda postoje neke kante i to je strašno šta se odjuđuje. Šta će ljudi vide kantu, pretpostavljaju neko prazni? Da, pretpostavljaju, nije niko. To si potpuno u pravu. Mi smo imali slučaj kod mene gore u Sićevu, kod onog drvenog mosta, postavljene su bile kante, tu automatski znak da se pravi divlje deponije, niko nije, onda je neko pokušao da pali, onda izgorela i kanta i uhvatilo sledeće drvo i na kraju, ove godine sve ok, tamo su rangeri zaduženi za održavanje, udruženje građana, rangeri Via Militaris i oni posle svakog boravka vikenda kada dođe po 200-300 ljudi sve to čiste srede i nema neđubreta. Najbitnije je da to sve što ponesemo na planinu vratimo kući i odložimo u neki kontejner u gradu. To je najbitnija stvar. Sviđa mi se to. Dakle, nije nam problem ako bude to kestica od smoke, ako bude to aluminijska folija od sendviča, ako bude na plastična kesa, ako bude tetrapak od jogurta, od limenka od Coca-Cola. Stavite u kesu, zakačite tu kesu na ranac i spustite dole, nije teška. To je 200 grama, a na gore je 2 kilograma. Ja sam bio Ploča sa mojim kolegom Petrom Vojevićem, svake godine idemo nešto, tražimo pečurke, da li nađemo, ne nađemo, uglavnom ne nađemo, ali se lepo prošetamo. I dve stvari koje nas ubitačno razočaravaju, to smo slikali i objavili i na televiziji, to su divlje deponije. Kako on uđe u šumu i stovari traktor, kamion sa šutom, sa krevetima, sa starim nameštajem, to nam nije jasno. Uloži napor, ne otputem, uđe kroz šumu. Druga stvar, znači, definitivno, mnogo đubreta. Druga stvar, mnogo divlje seče, neplanske seče. Pogledaš ti malo po malo, pa na 34 cm pored puta isečeno stablo. Drvo seče nikad. Neće na pola metra seče stablo. Dalje, park prirode, oskrnavljen,
pretpostavljam da i ti vidiš. To je drugi problem veliki. Mislim, to je juče, da, trčim bedemom i onda između broja 6 i ovog Vrežinskog mosta. Ja zaista ne znam kojim putem je uspelo da pored staze se pojavi neka kada, neki bojler. To meni nije jasno. Znači, ne postoji put, ali tu sa strane ti vidiš... Da, pa nisam trčao, mislim, šta od toga slikati? Kada je bojler na sredstazi? Mislim, izbacio neko, zaista ne znam da li su to naši sugrađani koji iznose stvari iz stanova, pa ih... Ne znam, stvarno, nije mi jasno. Eto, jednostavno nije mi... Druga stvar, ovog vikenda sam bio na Fruškoj gori, imali smo neke aktivnosti. Sasvim druga priča. Znači, sasvim druga priča. Ja na tim lokacijama na kojima sam boravio nisam vidio ni jedan papir nigdje. Od Iriškog venca do Rume. Iriški venac, sve onaj gore, Zmajevac, Norcev, sve. Ali ti ne možete da vidite nikakvu deponiju, nikakav papir, nikakvu praznu flašu. Zaista, ljudi su malo drugačijeg mentaliteta. Kulturološke razlike, jao, što mi je krivo, što postoje. Moj kolega vodio jutarnji program sa Niške televizije, Milanče Petrović. Naš drug Milanče, tačno i on je u udruženju našem za negovanje tradicija. Stazama slavnih predaka. Milanče radi već dugo u Zrenjaninu, ali je bio i u Subotici ovamo i on kaže, ne mogu da verujem. Ista država, kulturološke razlike, nebo i zemlja. Odnos prema životnoj sredini, nebo i zemlja. Kaže, zašto mi to radimo u prirodi, nije mi jasno ovde. Ne može čovek da veruje. Evo koliko je, 2-3 godine je gore u Vojvodini, kaže, ogromna razlika. Kaže, mi smo bahati prema prirodi, što nažalost i jesmo. Sada mogu i da razumem ove naše prijatelje Grke, koji se toliko žale na naš mentalitet, na našu nekulturu. Pa tako i mi u šali planinari kažemo dajte, molim vas da se otvori ova granica, da svi odu na more, da nam ostave naše planine čiste. Tako da zaista mnogo moramo raditi na edukaciji građana, na toj svesti. Evo, to smo činili ovog jutra, a predložit ćemo. Dakle, sad ulazimo u onu situaciju da predlažemo. Ajde, da čujemo Ceniće šta. Ja otprilike znam i ja im neki izazov. Ajmo prvo Niš i okolina, onda malo šire, plus 100 kilometra. Ovako, planinarski klubo iz Niša rade, bez obzira, sa preporukama kriznog štaba. Znate da su na snazi zabrano okupljanja više od 10 ljudi, tako da mi poštujemo tu preporuku, tako da sve naše akcije idu u tom smeru. Znači, imamo toliko tih lokacija, toliko tih destinacija u okolini Niša da nekoliko grupa, svaki planinarski klub svake nedelje ima. Ne objavljujemo trenutno to na sva zvona da se slučajno, znate, jave se ljudi i onda moramo da ih odbijamo jer previše ljudi ne smemo da imamo. Ali ponovo, Ceniću, ajmo da kritikujemo neke odluke. Da, ali mi smo... Da kritikujemo neke odluke koje se tiču planinarenja i možemo. Ako mi imamo na Keju svake veče nekoliko hiljada mladih, što je lepo, mladi život, sve to, nije dobro što se nekad pređe neka opasna granica i ulazi se u riskantno epidemiološko ponašanje, to da kažemo, ali slika kad vidiš mlade ljude ne možda ti ne bude lepa. Kada imamo kod mene na plaži kod mosta 200-300 ljudi, kada imaš u Ostrovici 1000 ljudi na toj plaži, kada imaš kod Disa neke ljude, kada imaš park Čajir veličanstveni, sad su krenuli popodne sportski klubovi da rade, pa tu je jedan roller klub Oksigen, pa su tu drugi roller klub Niš, pa su tu oni koji vode skejtove, pa su mladi izašli se, pa ljudi sa kućnim ljubimcima, fantastično. Park Svetog Save, priča mi druga, dođi, kaže, još lepši u parku Svetog Save. Kad imaš tvrđavu, eto mu ne znam kako je poslije, pretpostavljam, lepa situacija. I sad imaš tu situaciju u gradu, a planinari ne može više od 10, zarazit će se. Mislim, absurdno, dođe malo, jel da? Sva ta izletišta, ljudi dođu samo inicijativno. Znači, niko ih ne organizuje. Mi kao sportski klubovi ne smemo da zvanično organizujemo akcije. Znači, ljudi kada se okupe, oni dođu u više grupa, ne može niko da im zabrani,
ali mi zaista ne smemo da organizujemo... Jasna stvar. I dobro. I šta predlažemo i gde nastavi priču, a prosto smo morali da kažemo to. Da, ovako. Pa i naš klub i ostali klubovi zaista imaju tu... imaju tu jednostavnu kulturu da bez obzira na stanje, na situaciju u zemlji, mi organizujemo akcije. Evo jedna akcija, znači ove nedelje, nedelja, 9 sati. Evo upravo to vidimo, prvo ćemo četvrtak. Ajmo četvrtak, da. Evo vidite, pokrenuli smo jednu finu priču, to je zajednički trkački trening svih trkača, svih rekreativaca, svih onih ljudi koji žele da počnu da se bave rekreativnim trčanjem. Znači, uopšte nije bitno u kojoj ste formi, u kakvom ste stanju, šta želite. Najbitnije je da želite da se družite, da jedna trkačka zajednica se stvori u Nišu i da imamo svakog četvrtka neizostavno imamo zajednički trening, start treninga, to je bitno, da se svi pojavimo u 19, kada bude ovo vreme se promenilo, septembar, oktobar, vratit ćemo na 18 zbog... Ovo je fino, 19 sati. Da, 19 je ovako, još je dan, sumrak i može da se trči. Jednostavno, da imamo taj zajednički start i onda će neko da ode na 10 km, neko na 20, boga mi, ima tu ozbiljnih trkača koji se pripremaju za takmičenja, ali su nam najbitniji ti rekreativci. Srbija hoda, evo već je krenulo. Da, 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 reći ću o Srbija hoda, molim te. Znači, ovo mi je vrlo bitno da se danas ili svakog četvrtka u 19 pojave svi ljudi koji žele da probaju da otrče neku distancu. Neka to bude prvi... Tako, neka bude prve nedelje 2 km, sledeće će 3. A do nove godine da svako može da istrči 10 km. Dakle, ceniću, 19 sati, stop shop, je li tako? Tako, iza stop shopa i koristimo stazu, onu pešačku, pored biciklističke, do brzog broda i nazad do Nisa. Jao, vidiš i šta se dešava. To je strašno. Moramo red da napravimo i tu. I tu je strašan problem. Biciklistička staza služi za bicikle. Ljudi moji, nema mame sa decom, molim vas, nije ta staza namenjena za mamu sa kolicima. Incidentnih situacija koliko god hoćete. Ne znam, Cenić dalje prisustvovao, ali zaista toliko incidentnih situacija na toj stazi. Dakle, deca, nemojte preko roditelji, kažete deci, to je staza za bicikle, biciklisti voze. Dakle, moramo da napravimo red. Postoje tu veliki problemi. Skoro sam i pisao nešto o tom i zaista se ljudi... Upoznati se tom problematikom. Pa naravno, mi svakog tu 3-4 dana tokom nedelje imamo trening, trčimo. Biciklisti koriste ovu stazu, ovi ostali koriste ovu stazu. Tu ima sada rolera, imate ovih trotineta električnih, imate razne neke naprave koje se kreću po trotoaru i zaista kreću se brzo. I pogotovo u sumraku, neobeleženi su, jednostavno mame ne vide da to ide, dete im istrči, svakodnevno ekscesna situacija. Ajmo Srbija hoda. Srbija hoda, najveća akcija Planinarskog saveza Srbije svake godine, pa i ove. Masovno hodanje, masovno šetanje. Ove godine, nažalost, neće moći biti tako da se organizuje, ali pozivamo sve građane da 12. septembra koriste, izađu u prirodu, koriste naše pešačke staze, naši vodiči, naši članovi klubova, bit će po stazama, upozoravaće, bit će na usluzi svim građanima, izađite da hodate 12. septembra. Dobro, Cenić, ostaje u studiju. Mi očekujemo koleginicu Anu Stevanović da nas javi iz Skupštine grada Niš, odnosno iz oficirskog doma. Pre toga poklonit ćemo nešto nekome iz hieroglifa, koje pazari u hieroglifu. Idemo malo brže, to je ova ceduljica. Dobit će ovu pernicu. To je ovo za dečake, ovo je za devojčice. Još 400 modela najraznovrsnih pernica. Možete da birate cenu. Ovu pernicu dobila Emilija Keller Cvetković, rođena 1976. godine. E, pošto Emilija dobit će ovu crvenu, pozvat će već iz hieroglifa, podeliti poklon. U totalu ste vidjeli ranac, jedan i drugi, za dečake i devojčice. Robna marka Play je u centru pažnje javnosti do 15. septembra, velike akcije. Sve i priče iz hieroglifa, a vrlo brzo i koleginica Ana Stevanović javlja se sa najvažnijim vestima. Sa Cenićem ćemo pred kraj da poentiramo sa Nišom i okolinom i mogućim destinacijama gde možete da odete. Ipak, COVID nije toliko jak da zaustavi školu i radost 1. septembra.
bilo u školi, bilo kod kuće, online ili u školskom kabinetu, trebaće nam za školu i udžbenici, i sveske, i olovke, i pernice, i školski pribor, i zato smo upravo u Hieroglifu. Da, u Hieroglifu, kući školske radosti, u jednom savršenom ambijentu, bez gužve, na propisnoj distanci, jel da, uz primjenu svih epidemioloških mera, u jednom savršenom ambijentu, pazarimo i kupujemo sve ono što nam treba. Tu su svi udžbenici za učenike osnovnih i srednjih škola od 1. do 8. razreda, uključujući i nove udžbenike za 3. i 7. razred, a avgust i septembar u znak su robne marke Play. Na specijalnom popustu u tom periodu, savršeni ranac za školu. Za mlađe, starije, osnovce, srednjoškolce, u svim bojama, u svim dezenima, za sve razrede, lagani anatomski ranac, na primer za devojčice, vrhunski materijali od koji su napravljeni, u ostalom da nisu, ne bi garancija bila 25 meseci, i ovo je robna marka Play, jedan modern, zaista sjajan ranac, težak svega 0,89, dakle 890 grama, vrlo popularna cena, 25 meseci garancija. Ovo je ranac koji ima specijalno napravljena anatomska leđa, čak i 3D modeli. Dakle, ne propustite priliku ako dolazite u Hieroglif da posebno obratite pažnju na robnu marku Play. Ovo su drvene, vodene boje, tempere, flomasteri, robne marke Junior na specijalnom popustu. U toku je letnja akcija u Hieroglifu. Kupi ranije i uštedi. A plaćamo kad možemo, odmah u kešu, odloženo na 6 meseci čekovima građana, penzionerskim čekovima, u 10 mesečnih rata preko banke Inteza ili pak administrativno zabranom. Ma, plaćanje nije problem, lako ćemo se dogovoriti. I na kraju, pratite dnevne akcije Hieroglifa na našoj Facebook stranici. Energetski blokovi mladost, brza gradnja, uštede energije trajna, vredni i bezbedni objekti. Vrednost zgrade je ispod fasade. Energetski blokovi mladost. Možda ne možete da odete u svetske metropole, ali zato možete da izgledate svetski. Zablistajte ovog leta sa novom, atraktivnom, originalnom, potpuno drugačijom frizurom. Svi modni trendovi u top trendu. Muški i ženski, i to sa popustom do 20%, sve do kraja avgusta. Vaš top trend već 25 godina sa vama. Niš, Jugovićeva 1/7. Telefoni 060-622-552, 060-032-0705. Pridruži se, jer je Alfa Beka Univerzitet uvek prvi. Frizersko-kozmetički salon My Day, Branka Radičevića, broj 30 u Nišu. Proverite zašto smo jedinstveni. Nudimo vam najmodernije frizure, savršenu šminku, negu lice i tela najsavremenijim aparatima, kozmetičko izbeljivanje zuba. Opustite se uz relaks masažu i masažu vulkanskim kamenjem. Novo u My Day-u. Za posebne prilike možete da iznajmite haljine i druge odevne komade poznatih modnih kuća po vrlo povoljnim cenama. Učinite nešto za sebe, budite zadovoljne, ulepšajte svoj dan. My Day. Sve za školu u Deksiku! Ekipa se okuplja! Idemo! Na direktnoj telefonskoj liniji naša draga koleginica Ana Stevanović, trenutno je u oficirskom domu. Očekujemo za 15-20 minuta početak konstitutivne sednice Skupštine grada Niša. Ana, kako stoje stvari?
kako izgleda skupštinska sala, nova skupštinska sala, imali tu neke distance, kog si videla, kakva su tvoje zapažanja, ajmo jedan raport onako za sve one koji nas gledaju u ovom času. I naravno, očekuju direktan prenos, ostajemo na istom kanalu, direktan prenos skupštine, prenos iz Zona Plus. Ana, čujemo se. Čujemo se, Žiko, dobro jutro tebi i svim gledalcima Zone Plus. Evo, kao što vidite iza mene, nalazimo se u malo izmenjenom prostoru. Umesto u sali Skupštine grada, ulice Nikole Pašića, mi se nalazimo u oficirskom domu, jer naravno moraju da se ispoštuju sve mere, odnosno sve mere zaštite od koronavirusa i sve preporuke kriznog štaba. Dakle, danas se konstituiše lokalni parlament, nešto manje od dva meseca je prošlo od izbora. Kada je u pitanju lokalni parlament i kada je u pitanju dnevni red, danas se formira verifikacioni odbor. Nakon toga potvrđuju se mandati odbornicima Skupštine grada, bira se predsednik Skupštine, bira se njegov zamenik i bira se sekretar Skupštine. Kako se je prethodnih dana spekulisalo u medijima, nezvanične informacije su da će predsednik lokalnog parlamenta biti advokat i bivši predsednik opštine Palilula, Boban Đunić, a nova gradonačelnica Niša, Dragana Sotirovski. Međutim, ponavljam da su to nezvanične informacije, da li će to biti tako ili neće, saznaćemo na ovoj i na narednoj sednici Skupštine grada, koja će možda biti danas, a možda će biti zakazan neki drugi termin, to još uvek ne znamo. Ono što sigurno znamo jeste da od 61 odbornika, 47 mesta pripada koaliciji okupljenoj oko Srpske napredne stranke, 6 ima SPS Jedinstvena Srbija, 3 Spas, 4 Niš Moj grad i jedno mesto pripada Ruskoj stranci. Kao što verovatno možete vidjeti iza mene, odbornici polako pristižu, svi su pod maskama. Ja mogu još da kažem da se danas, pored lokalnog parlamenta, konstituišu skupštine svih 5 niških gradskih opština. Za sat vremena na Medijani, u Paliluli, na Panteleju i u Niškoj banji kreće konstitutivna, odnosno počinje konstitutivna sednica, dok na Crvenom krstu počinje u 12 sati. Neki okolni gradovi su već dobili svoje parlamente, poput Leskovca, Vranja, Kruševca, Prokuplja. Danas se takođe u Pirotskom okrugu i u samom Pirotu biraju predsednik Skupštine, konstituiše se lokalni parlament. Znači, neki već znaju ko će ih voditi u naredne 4 godine, a neki ćemo saznati danas. Pratimo sve, ostajete, dakle, o 9, možda 5 minuta kasnije, 9 i 5 krene konstitutivna sednica Skupštine grada Niša. Danas, dakle, izvesno je da će Boban Đunić, advokat, bivši predsednik opštine Palilula, biti predsednik Skupštine, biraće se sekretar, a možda i danas bude za gradonačelnicu izabrana Dragana Sotirovski. Dakle, Niš će dobiti posle decenije, možda prvi put u istoriji, damu na čelu grada Niša. Vladislav Cenić je u studiju, ima još 5-6 minuta, taman toliko, da nam ispričaš ovu priču sa Fruške gore i za nekih drugih destinacija. Kaže, vikend naselje, planina, tišina, svako za sebe. Kod nas, vikend naselje, ako možeš, jače pusti muziku, iznajmi nekome. Uznemiri i nametni muziku i poremeti atmosferu u čitavom kraju. To je slučaj kod nas. Ako možeš, to jače muzika, ako možda uznemiriš komšiluk i tako dalje. A na severu, kako stoje stvari? Pričam naše iskustva. Ono što tebe u stvari najviše boli, jer ti imaš taj problem. Pa mene manje više, ali žao mi je penzionera i ljudi koji zaista trpe mnogo. Torturu. Torturu, klasiču torturu. Aj manje više mi... Skoro smo pričali da ona potkapina u Jelašničkoj klisuri, to je strašno. Znači, to je sportski teren, to je teren na kome penjači bukvalno svakodnevno, a naročito za vikend dođu penjači iz cele Srbije i tu ima smerova najlepših u Srbiji. Jednostavno tu se okupe, opet pričamo, nemojte da mislite da mi ne volimo da se mladi okupe, da nešto, ali jednostavno mora da postoji ta neka kultura okupljanja, kultura ponašanja u prirodi. Tu je muzika, tu se ponesu zvučnici. Slušaj planinsku tišinu, to je kažem. Ja ne mogu da razumem da neko na planini
planinari i pusti muziku, pusti radio, ometa ostale, znači, stvarno ne mogu da razumem. Slušajte tišinu, ljudi. Mora da imamo, mora da naše godine ne možete razumjeti. Da, moguće i da je to, da, odlično, da, da, jeste. Šta ti kažem, delim tvoje mišljenje. Ja kažem, uživaj u crkutu ptice, uživaj u planinskoj tišini, a u onim glasovima. Pa sada, barem u ovom kraju ima onih crčkova, kao iz Grčke, podsjeća me na Grčku. Ali to, činjenice u posljednje vreme sve manje slušam, jer neko želi da nam nametne muziku. I to je veliki problem. Ne samo pričam o Sićevu, u mom kraju. Evo, slične situacije i na Viniku, na svim izletištima. Nose se oni zvučnici, veliki se nose i tu se sad takmiče ko ima veći zvučnik, ko jače pusti muziku. To je jedan veliki problem. Dakle, ajmo sad onako zajednički, pošto volimo. Dakle, imate Kusaču, sjajnu planinu, markirana staza do vrha, to da znate. Imate Svrljiške planine, Kusaču, imate Kamenički vis je fenomenalan, zaista, znači ona livada. I lepa stazica kad se ide grebenom preko Dabila od Kamenice. Znači, zaista lagana staza, lepo obeležena, markirana, ne može da se promaši. Miljkova, Cvelepolje, onda... Dobro, sad nećemo kanjon da ne idemo toliko daleko, da, ali evo vam tu u blizini. Tu imamo Vidrište, imamo to. Ljudi, Niška banja, iznad Niške banje imate fenomenalnu stazu, stazu zdravlja. Molim vas, znači možete bez ikakvog vodiča sami da se popnete gore do onih platoa odakle paraglajderi izvode svoje skokove. To je stazica od 3 km, jeste malo veći uspon, ali što god je teže, bolje ćete se osjećati gore da ste nešto uspjeli da savladate. Hajde, možete i asfaltom, ali bolje kamenu. Stazama zdravlje. Možete i asfaltom, ali stazama zdravlje. Onda staza ide prema Crnom kamenu, do tamo je 6 km, nazad 12 km, sasvim dovoljno. Evo, pozivam sve naše sugrađane da u nedelju, 9 časova, ujutru, plato Niške banje kod fontane onde. Ko dođe, dođe, ajde. Organizovat ćemo se u nekoliko grupa da bismo ispoštovali... To je zanimljivo, zanimljivo. Znači, to sada u... U nedelju, 9 sati, znači ja ću da vodim tu akciju. Dođite u 2-3 grupe, zavisi koliko ljudi bude, podelit ćemo se. Neki će do platoa, neki do Crnog vrha, ali jednostavno, ajde da odemo i budemo taj dan u prirodi. Šta nam sve Ceniću ispriča? I o pešačenju, i planinsku, i trčanje, i sada u nedelju 9 sati. Dakle, da rezimiramo u minut dva, 19 sati danas, ajmo iza Stop Shopa da iskoristimo sjajno večer, bar razvedravanje, kažu, ako bude kiše, bit će do 15 sati posle toga razvedravanja, ajmo malo u trčanje. Pa nema ništa lepše od trčanja po kiši. Pa mi nekad volimo da trčimo. Priželjkujemo kišu. Stvarno? I druga stvar, dakle, nedelja, 9 sati izjutra i idemo u pracu Koritnjaka. Tako je, da ne pričamo ove jače akcije koje izvodimo tokom vikenda, ali to je zaista za manji broj ljudi i zaista najspremnije planinare, to su ture neke koje... Nismo otvarali tu temu, ali samo gledocima da kažem, ovaj mladić ovde je inače trener u planinskom trčanju i član reprezentacije u planinskom trčanju. Ne, nije član reprezentacije. Trener reprezentacije. Ne. Da. Trenutno selektor reprezentacije, ali da ne bude... Selektor reprezentacije. Ej, selektor. I to je jedna disciplina vrlo zahtevna, vrlo teška, pa na neki način i ekstremna. I o tome ćemo ceniti u nekom drugom priliku. Da, naravno. Imaš li vremena za čitanje, prijatelju? Da, da. Pa onako, Ivane Grišorac, Ogledala oko Nedremana. To je... Oka Nedremana, to je knjiga koja ti se zalomila, izdavačka kuća Laguna, o Ivanu Negrišorcu. Matija Bećković kaže, žicu na koju je u svetelniku nabasao Ivan Negrišorac, nije našao pa zašao, nego je u matičnom leću ponovo pronašao i na pravom zadatku zaposlio svoju maštu, poetiku i omiliniku. Malo ih je, ako ih uopšte ima, u savremenoj srpskoj poeziji, koji na jednom razboju prirodnije pretkaju predivo velikog narativa i srećni izraze na kraj sa tolikim sadržajima, simbolima i motivima. E, između ostalog, Matija Bećković to kazao, mi te i poklanjamo tu knjigu. Hvala, dragi prijatelji, na druženju. Ostanite sa nama. Vrlo brzo, za 5 do 10 minuta, očekujemo i početak konstitutivne sednice Skupštine grada Niša. Svako dobro.